Ćao svima ljudi, Miško Kečnić ovdje. I ljudi, danas ćemo igrati Clash Royale. Ostavite like, subscribe za još ovakve videa. Ovo je moj prvi klip. Srećan vam Božić i srećan vam Božić. I ljudi, mi ćemo danas igrati Clash Royale. Kao što vidite, idemo u jedan battle. Samo dok se učita. I vidite, ja sam Reno 8, sve mi sam level. Ubacio i princa. Još je Inferno Tower. I Knight. Imam jednu legendarnu. Što je solidno za mene. Možem sad baciti minijane i Hoga. On je bacio, ne znam. Ja minijane krenuo. Toliko da roleplay. Ne, fuck. Krivođe, ne ide. I ovo je moj prvi video, tako da ostavite like, subscribe. Mnogo bi mi značilo. Sad šta su vi? Neka čipu strane Spear Goblini. Vidimo. Dobro. Witch. Može. Sad ćemo da šta će još dati. Da, princa još. Okej, odbranili smo se nekako. Možemo Hog Rider. Ja mislim da je ispucao tu mnogo eliksira. Ajde bre, samo stigli. Juj, ovo će biti malo sasluta. Da. Neka bi to da pas. Ne. Nemojte nikad čuvati, mislim štedite eliksire za ovo neku veze za floru. Jer vidiš, skinuli su mi skoro pa 300 healtha. Evo sad ću ubaciti Inferno Tower. Dobar. Ođe minione. Kako se odlete. Ne znam. Evo, ruši. Jedan log. Sad možemo Goblini i Hog Rider. Ja imam Hog Rider tek, ali ne full. Ono Goblin Barrel, Hog Rider i bla. Može ući Inferno Tower. I Knight. Ako idemo Fireball, ovrti. Ovo će biti zaznutije. Evo, ako izgubim ovaj battle prekidam, neću više. Ako pobjedimo, još jedno ćemo. Koliko ovo skude? Okej, bacit ću Super Goblin. Cycla, okej, sad to bacit ću. Ako... Koliko farbo. Mislim da ovaj... Odigrat ću mi ipak 2, nije. Nema ze. Ako izgubimo. Sad Reno 8. Za Knight. Tamo log. Aj, prilog. Please, to je to. Hog, još jedan shot. Još jedan. Knight, to je to. Sad se moram braniti malo. Minion će nešto. Mislim da je to. Samo basim. Hoga. I Fireball. Ja mislim da je to good game. Da, ovo je good game. What the fuck? Šta? What? Šta se ovdje dogodilo? Ne, good game. Izgubili smo, nema veze. Još jedan ćemo battle. Evo i ulazite u klan. Ekipa najjača. Eto će se stavimo. Bili smo ja i moj brat aktivni. Još sam zamako. Evo, bio sam kupio ovaj kartu. Povolim bispo. I hođemo na legendarnu česa. Idemo u jedan battle. Bam. Mislim, bam. Koliko već snima? Dobro, hajde. Ovdje sad. Možemo sad. Ok, ovo je čuno.
Juj, sam loše filmat. Opet. Šta plačeš, nemoj se. Možemo spir goblin da čipuju stranu. Bacio zep. Joj, koliko je sad pukao eliksira, sad ću da mu napravim kontrapuš. Najtić. I bandit, šta je ovo? Okej, ima legendarne. I Hogrej, odakle mu toliko eliksira? I Rage! Ovo je lik... Ne, fuck. Joj, ja sam da gubim. Aj, gubim šta se ovo dešava. Šta 4 beca kad se najtič. Znači, možda sam juče ušao Arenu 8. Možda napravit ću možda i drugi akaunt. Ne znam, vidjet ćemo. Pišite u komentarima da li da nastavim sa YouTube karijerom. Ući ću. Jo, ne. Morat ću se s tim neki drugi dek, juj. Ne, fuck. Nagodi. Baš čovali, stvarno. Uvijek dobro je odigrao, dobro. I eto, to je... Evo ga, samo ne idemo. I eto, to je to što se tiče epizode. Znači, ako jeste, ostavite like, subscribe, pišite u komentarima nešto zanimljivo da radimo i mi se Dobro, samo da ide nešto. Ne znam, možda i traje.